Pozdrav Raju. Sad ću vam pokazati jedan. Je zanimljivu stvar šta se desi sa prokrivom. Sa vrelom vodom. Kad se baci na minus 40. Imamo vrelu vodu iz kuvala. Sipat ćemo je u teglu. Krastavac se mora da je tegla. Inače neće biti jedan. Malce se daljte da vidite. Pravi sneg, šta da vam kažem. Još jedan epika ću vam pokazati. Imamo majicu, suvu majicu. Obično suva majica. Oprću je u sa ključalom vodom. Ako uspem. Tako. Tako. Znači, imamo majicu natopljenu. Sa vrelom vodom. Obratite pažnju. Teško da se vrti. Moramo da se sedi, da? Sad ću vidjeti vremena koliko treba da se majica zaledi skroz. Ako se pre toga ja ne zaledim. Uhvatilo. Još nije. Rukavi su skroz zaleđeni. A i skoro i majice. Osjeti rukav. Skroz zaleđen. I majica skoro. Da. To se desi. E tako mi peremo garderobu ovdje. Ovo smo unutra samo malo istresite led. I to je to. Sledi još eksperimenata, budite sa nama.